kako je biti sin Oliverinsa? Pa na neki način lepo, a na neki način teško. Negde mi je ispao pasoš. Dobrodošli ponovo na naš YouTube kanal. Gaga koja snima se smeja, ali dobro, polako. Ovo puta ćemo da kažemo ispred. Dakle, cela nedelja je bila veoma uzbudljiva. Radili smo, to jest završavali smo epizodu sa Oliverom Ćirković, dakle treća epizoda serijala o panterima. A kako je sve to izgledalo u privatnom, ali i o poslovnom životu? Izvolite, pođe se. Pogledajte sada. Naša drugarica Olivera, upoznali ste, naravno, imali smo tri epizode sa njom. Izdala je dve knjige i gledam, pratim istorije, možete da vidite na Instagramu. Dakle, to je ludilo, ali ono što je interesantno, ima puno dece. Ja sam nekad u jednom trenutku onako zapitan, pošto ja među ostalog radio emisiju o njoj, rekao, da li su ta deca, ne daj Bože, budući panterčići? Nadam se da im lepo objašnjavaš da to ne pomoze. Da, ne, nisu panterčići, deca me vole i ja sam rakun kockica 21. veka. Morate naučiti da je prevaziđeno jedan stari, ovo je novi. Tako je, pojento je tome što tako objašnjavamo da kriminal se nikako ne isplati. Pa naravno da smo naučili decu da to ne, samo, eto, deci sam više glumica i više Modesty Blaze iz stripa nego kriminal. O čemu? Međutim, sada se postavlja pitanje kako uopšte ući u Grčku kada ste u toj zemlji jedna od Ušao si u mrak, nije dobro. Ajmo karte na pregled. Međutim, sada se postavlja pitanje kako uopšte ući u Grčku kada ste tamo jedan od najtraženijih begunaca. Dobro, ali znači, ja ne znam, jesi ti bila opsednuta sa tom Zlatarom? Znači, prvi put je nije uspelo, onda ne znam, pala si u zatvor, pa si pobegla iz zatvora i pobegla u Srbiju, onda se vratila u Grčku da bi uradila istu Zlataru. Opsednuta sam bila, jesam, ali takva sam ja u svemu. Da bi odradili dobru priču, morali smo da odemo do Atine, jer je tamo Olivera harala godinama. Atina 2011. Među milionima ljudi koji vrve ulicama ove metropole, nalazi se i žena za koju niko ne sumnja da je tu. Žena koja je označena kao jedan od najvećih neprijatelja grčke policije. Olivera Ćirković sa svojom Pink Panther bandom. Inače, Atina je prepuna policije. Evo, pogledajte samo ovo kako je. Svi su u nekim oklopima spremni za akciju. Kako ti se sviđa Atina, Val? Atina je fenomenalan grad, živ, urban. Zaista sam prijatno iznenađen. Nisam bio ovde 20 godina. Promenila se Atina. Grad koji živi punim plućima. A kako se tebi sviđa Atina? Oduševljen sam baš onoj super noćni provod. Nekako mentalitet je sličan našem. Šta ti misliš, ono sličan? Da, veoma liči. Do you like people from Serbia and Serbia? Yes, of course. We are the same with us, in Greeks. Yeah, we are. It's brothers. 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 Imamo super taksistu koji nam je dao broj telefona još. Jutro si dolazi po nas, vozi nas svuda. Sada nam pokazuje ove dobre delove Atine i da vidimo gde ćemo snimamo neki stand-up i ćemo sigurno na Akropolj. Olja. Olja i ostali momci iz Srbije. Pošto smo lepo odradili posao, naravno sledio je noćni provod. A noćni provod je dobra žurka. Sutra ujutru uglavnom donesu neku glupost. Pošto sam ja degenerik, negde mi je ispao pasoš, imamo let za 2-3 sata, a ja nemam pasoš. Pa ćemo vidjeti.
Evo, seče me čovjek ovdje. Sedit će nam pasoš, kao i svim građanima što bi pomogli, tako će pomoći i meni, tako da je to super. Svi kako sam mislio, s obzirom da smo bili u kafani do kasne. Evo, svaka čast ljudima ovdje u ambasadi, zaista brzinski je određeno. Svako ko se nađe u nevolji, naravno tu su ljudi da pomognu svim ambasadama u svetu. Tako, hvala još jednom, a ja to što sam budala pa izgubim, to je druga priča. Kako ti se sviđa Cobijeva pesma? Super, ili jako ili nikako prava, nema. Baš je dobro. Ali sad prvi put možete da vidite do duše samo... Ne vidite njenog sina. Da, ovo je njen sin. I nikada se nije pojavljivo i ne želi, uopšte želi da se eksponira dečko. Ali evo za nas će ovako ekskluzivno da kaže, kako je biti sin Oliverin sin? Oliverin sin je pa na neki način lepo, a na neki način možda i teško, ali to teško je prošlo, sad je samo lepo. Ti dani kada si bio mali, to sigurno je nedostajalo, ali bi bilo tu... bilo dramatično to? Jeste bilo dramatično, ali smo pripremljeni smo na to, tako nešto, taj stil života i ona mi je bila podrška, tako da sam morao biti ja njoj kad je došlo to najgore i to je to. Samo ja sam mogao dan snagu da izgura to, ja sam bio svjestan toga i tako je bilo. Da. I kako je sada kada je majka spisateljica? Nikad lepše i nikad bezbrižnije mogu da priznam. Čekaj, iskreno mi reci, ti dosadno sad kad si saci književnica i više nisi u tom kriminalu, je ti dosadno? Kako je ti sad živo? Ni malo, ja sam aktivna 24 sata, nema spavanja nikad, nema, pazi, samo gazi, u sve. Čekaj, znači tako mlada si otišla u penziju? Nisam mlada, ni malo otišla u penziju. Ne, šta, da nisi mlada, da nisi otišla u penziju? I jedno i drugo, je pod znakom pitanja. Vidimo se. Ćao, ljubimo se.